Mila i Martina na sceni, Mila iz Niša, Martina iz Kaknja. Kreće prva Mila Smiljković u timu Đorđa Davida. Povedi me, pesma Vlade Divljana, ali verzija Nevene Božević. Ovde su Milina mama i drugarica. Dobrodošle. Evo, lepa pozicija. Čekala sam neki novi dan i čekala sam neku toplu noć. O, čekala sam ko zna šta da me odnese. I čekala sam da sa neba padneš ti i baš na tome mestu budem ja. O, čekala sam ko zna šta da me odnese. O, odnesi me. Prva pesma je donala 4 glasa i ježenje mame. Dobro, idemo iz Niša za Kakanju u Bosni i Hercegovini. Martina Jozinović i za osmeha Sanja Vučić, prva pesma. A manje ne ume, pitam se gde je kraj. A ti bih teo, moj život ceo, po tvojim nogama iskrivam se, verujem, proći će, još ima nade. Iza ovog osmeha samo sam se sakrila, vreme novu snagu daje mi da od svega pobegnem. Iza ovih usana uzdah mi se otima, više ne plašim se ničega, jer za ljubav ja sam stvorena. Raduju se ovde prijateljica i još jedna prijateljica, profesorka pevanja. Dve devojke, jedna iz Niša, druga iz Kaknja. Nije lako biti u koži žirija. Ponovo Mila Smiljković, Donje na koljena, Vesna Pisarović, druga pesma koja je pripremila sa Đorđem. Još ti sjećamo one noći kad ti reku odlaziš. Sad me gledaš, kumiš, moliš, želiš da mi oprostiš. I praviš se fin, i praviš se fin, kad dobro znaš da si kriv. Rijeka pjere, lice suze, suze sustiže. Ja te gledam pa mi žao, meni vlak se podiže. I praviš se fin, i praviš se fin, kad dobro znaš da si kriv. A sad si tu,
situacija, trenutno je 5-5. Dolje na koljena, reci mi moja voljena. Dolje na koljena, ako sam tvoja voljena. Dolje na koljena, reci mi moja voljena. Dolje na koljena, ako sam tvoja voljena. Dolje na koljena. Hvala, trenutno kao što rekao malo prije imamo 5-5. Idemo dalje, ponovo Martina Jozinović, kao da me nema tu Vana, druga pesma koja nam donosi ova devojka iz Kaknja. Ovo nije sreća, oslobodi me, volim te i mrzim, što mi sve to treba, jedno je kad ljubav uzme godine, a to i nije bila ljubav, što je najgore od svega. Sad lažem pred svima, po cijele dane lažem, žali Bože što te znam, i sad u sobi punoj dima, još skidam se sa tebe, po cijelu Za sada je Mili uzdržan što se tiče broja 1, Dragan Bosanac što se tiče broja 2. Kao da me nema tu, sad lažem pred svima, po cijele dane lažem, žali Bože što te zna, i sad u sobi punoj dima, još skidam se sa tebe, po cijelu noć i dan. Ja pominjem neke favorite, ovdje izgleda večeras svi favoriti u Zvezdama Granda. Pod rednim brojem 1 pozdravite Milu Smiljković iz Niša. Dobro nam došlo, devojko. I upravo ovu razbijačicu koja je sada završila Martina Jozinović iz Kaknja. Bosna i Hercegovina. Devojke, uživali smo. Ja. Idemo u backstage, da vidimo, tamo ima... Imamo četiri... Četiri dame imamo i jednog konja ovde, da. Da, da, da. Yes. Da. Ali ova s naučarima, ova... Yes, ona je da, opasna. Ona je pevala zajedno jeste sa Martinom. Jeste. To je, da, zašto je pevala? E, znaš zašto je pevala? Zašto je pevala? Zašto ste pevali? Zato što sam profesorka pevanja i moram da joj dam energiju odavde. Profesorka, bravo, profesorka! Hvala, Marija, hvala. Videla sam da ste i vi pomagali, pa onda ja, zajedno smo jači. Da, naravno. Da, dobro. Ali zaista smo svi uživali. Evo da čujem žiri šta će, kaže 6-6. Mislim, ovde je već jasno da obe idu dalje. Ali ima šta da se kaže. To je, molim te, nek idu obe dalje. Evo, ostavi da se preglasava. Da se preglasava, molim vas. Tako da već se punjavaju mesta u petom krugu. Evo, imat ćemo priliku da slušamo i Milu i Martinu. Tako da bravo, bravo. I za mentore, bravo, tako je. Ne samo za ove dve sjajne pevačice. Šta da kažem, ljudi? Bile su fantastične, šta da kažemo? Ništa, to je, sve je u redu. Sve što imamo čestitke, da vam verimo. Apsolutno čestitke, devojkama. Ja sam mislio u ovom duelu da će Martina da pojede ovu kandidatkinju broj 1, ali svaka ti čast, dušo moja, toliko si se borila i zaslužila. Bile su barabar. Evo, Bosanac hoće da kaže nešto. Izvoli, Bosanac. Evo, ako i ja sam mislio, pogotovo kad se Martina pojavi sa onim repom, rekao noj, odlično je bilo, i styling, Bog zna kako, sve. Ko da si ti radio, jel da?
Pa ja ocenjujem, ja sam tu stručan, ti si rekao, ja sad preuzimam ulogu i još jednu svoju teskobu da... Ja bih da ti otvoriš firmu Boske stil. Pa, da ti kažem, ja ti tvrdim da bi te ja obukao kako treba. Boske stil. E, sad ovako. Za mene je danas otkrovenje kandidatkinja broj 1. Tako je. Naročito u prvoj pjesmi. Druga bi se dalo diskutovati, ali pošto sam rekao sistemski, onako, šta je u načelu. Prva pjesma, Fantazija, za moj ukus. Zašto? Dinamika, za plus 5. Ophođenje, odnosno prema nama, prema tekstu, prema intonativno savršeno. Boja glasa prelepa, mekana. To je, uživo sam slušajući baladu protiv koga svi, Popović je uvijek protiv balada, on bi, pošto je mladost, ludost kod njega, on bi stalno da džuska, ali ne ide to tako. Bravo, cura moja, ne more biti bolja. Bravo. Martina, ti si standardno dobra, standardno vrlo dobra i posebno odlična. Hvala. Bravo. Ja ću za Martinu da kažem. Styling 5, frizura 5, razgoličenost umerena, znači 5. Baraž, znači tako, baraž ako je 5. Ne. 6 čoveč. Vidi kako je to sve na svom mestu, ali sam rekao za kandidatkinju broj 1 da me zaista iznenadila i sve ovo što sve da sam nas je iznenadila. To je to. Sve nas. Đole, imaš nešto da dodaš? Imam, to je ona devojčica koja je ovde ostala bez glasa kad je pevala u prošlom kolu. Gde ste svi bili blagonakloni, ja sam to shvatio kao ozbiljan zadatak koji ste vi meni kao produkcija i kao žiri dali i mislim da smo to opravdali. Ljubim te i hvala ti, Martina, svaka čast. Hvala, hvala. Iako ova kandidatkinja broj 1, pogledajte, ona meni liči na Anu Beketu od pre 30 godina. Ono, a kad je krenula, veruj mi nekako i ta frizura i to sve. Čekaj da vidim samo. Da. Što lepa, devojka, i kako je lepa. Ne, lepa, pa naravno da je lepa. Pa ti si lepotica bila. Pa ja tebe kad sam bila. I sad je, šta je fali sad? Bila. Gađe ga nečime. Pa bila si. Tada i sada. E, Popoviću, prestani majke ti. Pa kako možeš tako jednoj divnoj dami tako? Pa ja kažem da je bila. Pa šta je bila, valjda jeste. Pa ja ga to i pitam. A joj, Popoviću, ali si za lutu. Ti što je ne čuješ, još i ne vidiš. Još i ne vidiš, to je najveći problem. Pa sad mi je malo onako, ne znam. Sad je sazrela. Prekini, ostavi ženu na miru. Šta te briga? Ostavi ženu na miru. A ti to sebe braniš. Hoću da kažem. Sebe braniš. Hoću da kažem. A kako si ti izgledao u tim godinama? Ja? Jao, to da si vidio. Ja sećam se onih slika. Mislim, neću o tome. Sine moj, da ti kažem jednu stvar. Ko crtani film. Prvo da ti kažem. Ja nisam služio vojsku zato što je granica bila 52 kile, ja sam imao 49 sa 22 godine. Sve jasno. I sve ti je sad jasno i kažem, Martina, odlična si bila večeras, hvala ti i ja bi se u Martininoj u svoje ime zahvalila svim ljudima koji učestvuju u Martininim pripremama na čelu sa mnom i sa Martinom, tako da znaju oni Kostim Stefan Orlić, profesorka pozadi, jer ja ne mogu često do Beča, tako da hvala vam svima, Martina. I bravo, bravo, care, bravo, da. Bravo. Inače, Marija nekada, kad sam ju upoznao, tako je. Isto je tako bilo. Pa ishod može da bude samo ovakav, kad se dobro pripremite, devojke, kada ne izneverite svoje mentore, zato uživajte, ovo je vaše veče, a nama je još draže da radimo sa ovakvim talentima, tako da samo napred.